Streama. Ko kašlje. Lepsi, dobro je da je. Oma diži, da. Zdravo, poštovani gledalci Razglednica, dobar dan. Sve više gledalaca na tribinama Karađorđa ovog proleća, neki to povezuju sa besplatnim ulazom na tribine, neki opet kažu da je lepo vreme pogodovalo sa 6-7 hiljada gledalaca protiv Slobode, a treći, verovatno i oni najbrojniji, povezuju to sa činjenicom da Vojvodina zaista odlično igra ovog proleća. Međutim, neefikasnost je boljka bila naročito protiv Užičana pre dva dana. Voda je naime iskoristila 100% svojih šansi Vojvodina svaku treću ili četvrtu, eto i razloga da pitam Marka Polotanovića, jednog od šansi, opet samo jedna iskorištena, Lukač branio fenomenalno, ali je jedan, ali vredan, dovoljan i za prolaz u finalu. Mislim da je sigurno da je to
Aleksandar Milinković je trener OFK Beograda, vodio je Vojvodinu, jedini trener koji je izdržao celu godinu dana u 21. veku na čelu Vojvodine. Koliko on može da bude presudan faktor za ovog finala? Navijači? Pa naravno, pozivu je ljudi što većem broju, oni su nas dani su igrači puno znači, oni to Marko, hvala i srećno. A što se navijača tiče i organizovanog puta u Beograd, tu je gospodin Aleksandar Blaškolić, sekretar fudbalskog kluba Vojvodina. Upravni odbor kluba je najavio da će besplatno obezbediti i prevoz do Beograda i ulaz na tribine, Karaburme. Da li će baš svi, ali baš svi koji su zainteresovani imati mesto u ponudi? Gospodine Lazo, vi ste vašim pitanjima da vam ovde odgovor. Ja ću ga samo dopuniti. Svi koji žele da prisustvuju polufinalnoj utakmici Kupa Srbije mogu da idu besplatno u organizaciji fudbalskog kluba Vojvodina na tu utakmicu, a procedura je sledeća. Ako bude i 5.000 zainteresovano, već? I 5.000 navijača ćemo prebaciti do Beograda besplatno, uće na stadion besplatno i ono što najvažnije i bezbedno. Procedura oko odlaska na utakmicu, imamo dve varijante, dve opcije. Prva opcija je da se svi prijave. Za prijavu je potrebno ime, prezime i broj lične karte. Na osnovu prijave dobija se voucher za one koji idu organizovano autobusom. I druga opcija, oni koji idu u sopstvenom prevozu, isto tako da se jave sa istim podacima, dobit će ulaznicu za utakmicu na Karaburmi. Gde se prijavljuju? Navijači koji žele da prisustvuju utakmici prijavljuju se firmi GixTix u Novom Sadu i dobijaju voucher i ulaznicu ili samo ulaznicu. To je u Parijskom magazinu, za one koji ne znaju, u sutra. Tako je, a ja bih još naglasio da će autobusi u sredu u 11 časova biti postavljeni na Bulevaru Oslobođenja, ovde upravo ispod južne tribine stadiona Karađorđe, i polazak je u 12 časova. Sreda u 12 časova je polazak, molio bih sve koji idu autobusima dođu ranije da se smeste u autobuse i da se na vreme kreti. U organizaciji MUP-a Republike Srbije, Novi Sad i Beograd, održali smo tri sastanka, danas je užan prvi sastanak, peti sastanak u redu. Sigurno keva da je, evo. Da se primenjujete na svim navijačima koji dolaze u Novi Sad, to je da naši navijači moraju biti 30 minuta pre početka utakmice svi na stadionu Karaburma i da bude ispoštovana procedura koja se poštuje samo u Novom Sadu, a nikako u Beogradu, da po završetku utakmice prvi sa stadiona izađu navijači kluba Vojvodine koji putuju za Novi Sad. Od strane MUP-a dobili smo uverenje, ali ne i garancije, da će se tako postupiti. Mi ćemo do početka utakmice insistirati na ovom protokolu, upravo iz bezbednosnih razloga. Miće da ste maloletni prijavljeni, kakva je tu procedura? Maloletna lica će moći da podignu voucher i ulaznicu i da idu na utakmicu u prisustvu.